populacijenom politikom u principu bavi se država. Iz kog razloga? Zato što to jeste državni problem, ne samo u našoj zemlji, nego i u drugim zemljama i daleko razvijenim zemljama postoji taj problem sa natalitetom. Mi znamo da jednu državu čini teritorija i narod, ako jedan od ta dva elemenata ne postoji, naravno da ne postoji ni država, zato to i jeste državni problem. I taj problem jeste kod nas zaista gorući. On se rešava već duži niz godina, i kako na državnom, tako i na nivou lokalnih samouprava. Naša lokalna samouprava jeste zaista i lider, baš tim rečima smo opisani od strane kabineta ministarke Slavice Đukić-Dejanović da jesmo zaista lideri u Srbiji po merama izdvajanju za pomoć podrške djeci i majkama, naravno u svrhu sve, opet kažem, populacione te politike. Grad Pirot izdvaja negde otprilike oko 60 miliona dinara godišnje iz budžeta za sve mere populacione politike. Imamo ih puno, ima ih oko 15-ak. Ja ću vam reći ovako, one najznačajnije jeste vantelesna oplodnja. Finansiraju se dva postupka vantelesne oplodnje. Parovi koji vantelesnu oplodnju obavljaju ličnim sredstvima podržavaju se sa novčanom pomoći u jednokratnom iznosu od 100.000 dinara, a parovi koji obavljaju vantelesnu oplodnju o trošku Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja ostvaraju pravo na novčanu pomoć u iznosu od 30.000 dinara.
Zatim tu imamo novčanu pomoć za lečenje dece uzrasta do 18 godina, imamo pomoć deci bez roditeljskog staranja, imamo jednokratnu novčanu pomoć deci koja polaze u prvi razred osnovne škole, zatim imamo roditeljski dodatak za prvo dete, to je mera koju ima država, republika, s tim što je kod nas roditeljski dodatak 10.000 dinara za prvo rođeno dete. Zatim imamo novčanu pomoć nezaposlenim majkama, to je 36.000 dinara, isplaćuje se u 3 mesečne rate, po 12.000 mesečno. Zatim imamo novčanu pomoć za treće dete u porodici, mesečno je 2.000 dinara. Zatim imamo užine za treće dete i korisnike novčane socijalne pomoći. Zatim imamo besplatne udžbenike za treće dete i korisnike novčane socijalne pomoći osnovnoškolskog uzrasta. Imamo i one mere koje nisu eto pronatalitetne, ali se naravno tiču i spadaju u grupu populacionih mera, to su studentske i sportske stipendije, zatim besplatan boravak dece u vrtiću za treće dete, dete bez roditeljskog staranja, dete sa smetnjama u razvoju i dete korisnika novčane socijalne pomoći. Zatim imamo finansiranje prevoza učenika srednjih škola, zatim imamo projekat podrška prvacima i podsticaj najboljim učenicima. Tako da ima dosta toga, za razliku od onih mera koje država sprovodi, mi gledamo da sagledamo sve probleme lokalne samouprave, konkretne probleme koji oni imaju u obavljanju uloge roditeljstva, tako da se trudimo da budemo dosta originalni, da zaista saslušamo ove sve probleme koje građani imaju, da bi eto tu baš mogli da delujemo, pa smo iz tog razloga uveli još jedno novo pravo, a to je pomoć, novčana pomoć bračnim parovima koji imaju dete na, u stvari pomoć bračnim parovima čije dete je rođeno na selu, to jest jedan od roditelja ima minimum godinu dana boravka na selu i tu pomažemo jednokratno sa 40.000 dinara. Tako da mislim da mi zaista imamo puno toga, dopunjujemo se naravno sa onim merama koje država sprovodi. Vidjet ćete od 1. juna ono što je i predsednik Republike i ministarka najavila, biće nekih novih mera, biće povećanja iznosa nekih starih mera, pa ćemo o tome 1. jula da razgovaramo kad budu te mere već stupile na snagu. Kako je to regulisano u našoj gradskoj upravi, s obzirom da kod građanstva postoji neko oprečno mišljenje da kad treba da se podnese zahtev za dečiji dodatak, ne znam, za povraćaj PDV-a, to je hrpa dokumenata. Kako to funkcioniš? Ja pretpostavljam da je sve to regulisano dole u uslužnom centru, ali da li tu bar je za nijansu manja dokumentacija koja je neophodna za ostvarivanje ovih prava nego za ostvarivanje prava koja je država nudi? Pa jeste sigurno, vidite, eto, da ne ispadne da sad mi lično sami sebe hvalimo, ali zaista smo osluškivali građane za razliku od konkretno nekih gradova iz našeg okruženja, da je naša administracija i služba koja se bavi, znači, dečijom zaštitom veoma efikasna, da je sama ta procedura i administracija dosta ekspeditivna. Ono što je najvažnije, da su sve ova davanja, novčana davanja redovna, da se redovno isplaćuju, to je ono što je najvažnije, to je ono što građani očekuju. Tako da zaista mislim da je naša služba daleko, daleko efikasnija i mi se trudimo da maksimalno, znači, damo podršku našoj administraciji, da sve te poslove koji znamo da jesu komplikovani, da je administracija dosta komplikovana, ne samo u toj oblasti, nego u mnogim oblastima, da tu zaista pojednostavimo koliko god možemo. Pretpostavljam da svi građani koji misle da imaju pravo mogu i da se obrate službi dečije zaštite za sve moguće informacije koje
su vezane s obzirom da ima, kako ste rekoste, kako rekoste, 15-ak ovih prava, neko može da se pronađe i u više njih? Naravno, mi ćemo u susret tome, eto, dogovorili smo se da uradimo jedne neke brošure koje će sadržati sva ova prava i gde će biti onako ukratko pojašnjeno šta će od administracije, to jest od papira, biti potrebno za ostvarivanje tog prava i eventualno adresa, sajt gde će eventualno građani moći da skinu dokumente koji su im potrebni, da ne bi dolazili u uslužni centar i onda kada dođu da predaju tu dokumentaciju, dolaze samo jedan šalter i ostvare svoje pravo. Tako da se nadam da će eto i to biti jedna vrsta pomoći za ostvarivanje svih prava. Rekao ste, imate dobru saradnju sa ministarkom bez portfelja, doktorkom Slavicom Đukić-Dejanović. Ona je najavila neki dolazak u Pirot ovde, kako to? Jeste, da. Eto, mi već neko određeno vreme pokušavamo, zato što smo znali da će, bila je strategija o podsticaju rađanja u nacrtu, pa smo hteli da malo damo doprinos tome. Međutim, jeste strategija usvojena, ali to ne umanjuje značaj da ministarki trebaju još uvek nove, sveže informacije sa terena, kao što je i predviđeno u samoj strategiji, da će dobar niz mera i planova koje ima država morati lokalne samouprave da sprovode u praksi. Tako da ćemo mi dati jedan doprinos i negde sredinom maja ćemo organizovati javnu tribinu gde će biti učesnik i Slavica Đukić-Dejanović. S njene strane ona će verovatno obrazložiti ove nove mere koje treba da stupe na snagu, a mi ćemo dati doprinos tako što ćemo predložiti konkretne mere populacione politike koje smo spremili. U principu inicijator te cele ideje oko te javne tribine i u dobroj meri su zaslužni za konkretne predloge jeste odbornička grupa Socijalističke partije Srbije, Udruženje pedagoga, psihologa, Udruženje socijalnih radnika, Udruženje sociologa i naravno stručne službe Gradske uprave Pirot. Na tome su zajedno svi radili i mislim da će to biti od velikog značaja i za eventualno dalje planiranje neke strategije u populacionoj politici države Republike Srbije. Ministarstvo će raspisati neki konkurs za projekte? Da, ministarstvo je i prošle godine imalo fond za populacionu politiku koji je bio, koliko se ja sećam, 130 miliona dinara. Ove godine, po najavama ministarke, bit će negde oko 600 miliona dinara, znači da će se verovatno lokalne samouprave finansirati većim iznosima i verovatno veći broj lokalnih samouprava. Mi smo eto spremili jedan projekat, a to je proširenje, adaptacija i rekonstrukcija vrtića Prvomajski cvet. Taj projekat je urađen, odvojena su i ona sredstva neophodna 15% u budžetu grada, tako da mi već, što se radova tiče, bi možda eventualno mogli i da krenemo sa radovima, ali sačekat ćemo još otprilike možda par nedelja da konkurs bude raspisan, da konkurišemo sa tim projektom, što smatram da će biti veoma značajno, jer eto sad je baš ta tema i aktuelna, upis dece u vrtiću, znamo koliko ima problema. Nažalost, nije tu kriva ni lokalna samouprava, ni rukovodstvo vrtića. Znate da je zabrana zapošljavanja u toku, da mi nemamo dovoljno kadrova koji mogu da uposle, to jest da prime sad taj kapacitet dece. Mi ćemo prostor obezbediti, pa se nadamo da će i Vlada Republike Srbije imati razumevanja da nam eventualno dozvoli prijem novih radnika, da bi jednostavno, da ne bi u stvari liste čekanja više postojale, jer to i nije naravno prirodno. Za koliko ste sredstva aplicirali projektom? Projekat je vrednosti oko 26-27 miliona dinara. Mi smo u budžetu izdvojili 4 miliona dinara, tih neophodnih otprilike 15%.
Za ostatak se nadamo da će nam vlada, to jest ministarstvo, odobriti sredstva. Već imamo i neke najave i neke uverenje da će to biti u redu. Možete reći da je reč o kapitalnom projektu, s obzirom da su sredstva ni malo nisu mala? Tako je, naravno. Radit će se kompletna rekonstrukcija vrtića. Vrtić je, vi znate, u industrijskoj zoni, što i jeste bio cilj ministarstva da vrtiće gradimo ili one koje već imamo sagrađene rekonstruišemo i prilagodimo ljudima koji rade, naravno, znači u industrijskoj zoni, da njima bude pristupačnije i zgodnije da bi svoju decu pomogli. Olakšati roditeljima na još jedan način. Tako je.